Dalila Dragojević imala je problematično detinjstvo zbog muškarca za kog je htela da se uda. Drugarka Dalila Dragojević otvorila je dušu u emisiji premijera Vikend specijal te je otkrila do sada nepoznate detalje o njenom životu. Prvi put je ispričala sve detalje o prvom dečku za kog je želela da se uda, a kako je istakla, zbog njega je počela da beži iz škole, nakon čega su njeni roditelji Emina i Huso Muj imali velikih problema. Volela sam da učim, ali mi je mama dosta domaćih završavala. Bila sam vrlo dobra, nisam bila odlična, ali sam išla u jako osnovnu školu i ta naša četvorka i nekad trojka je bila kao petica iz okolnih mesta. Želela sam da upišem medicinsku i jedan od najjačih fakulteta je baš taj. Nije mi se ispunila želja, upisala sam tehničku školu, što nema veze sa mojim životom, a tu su nastali moji prvi problemi, pričala je Dalila i dodala. Bežala sam iz škole, zaljubila sam se. On se je sada oženio, ima 2 dece, čini mi se. Bili smo zajedno 3,5 godine, mi smo svašta proživeli, mladi smo bili i pred brakom, maštali smo o svemu. Moja prva ljubav, moja nevinost, uvek će ostati urezan u sećenju. I onako kada te dođe dečko pred školu, bio je stariji od mene, 3 godine. To su sve neki lepi momenti, ali ne patim zaista za njim. Nije neko ko je vredan bio da pamtim. Dosta stvari nam se izdešavalo.